Za Deda Mrazove na motorima smo već čuli i pratimo redovno njihove akcije, a za Badnji dan članovi Moto asocijacija Srbije, koja broji 37 motoklubova i okuplja hiljade motociklista iz Srbije, ali i iz regiona, postaće Božić Bate. Oni već uveliko prave raspored, pakuju poklone, a kako će sve to da izgleda, reći će nam, pa naravno, baš oni sa mnom ovog jutra. Hapčak Josip Popa iz motokluba Šid, predsjednik, jel tako? Dobro jutro. Zatim Marković Rade Čokanlija iz kluba Čokanlija, tako se zove i klub. Dobro jutro i vama. Ćirić Duško Ćira iz motokluba Sorabi iz Valjeva. Dobro jutro i vama. Zoran Šujlikić Šuki iz kluba Midnight Riders iz Petrovca na Mlavi. I Saša Avramović iz motokluba Srem iz Sremske Mitrovice. Jel dobro, sve sam lepo rekla. Dobro jutro. Hvala, hvala što ste došli u jutarnji program. Imaćete sutra mnogo posla i to nije novo. Vi ste već dugo u ovoj priči, u saradnji sa Pravoslavnom crkvom. Jel tako? Delit će se paketići i tradicionalno će se paliti badnjak. Jeste. Već 8 godina, da kažemo, motoklubovi iz Vojvodine i širom Srbije organizuju palenje badnjaka, odnosno dodelu paketića deci iz kluba, a ujedno i deci ometena u razvoju, kao i socijalno ugroženim porodicama. Znači, svaki klub u svome gradu se organizuje i prema potrebama, odnosno prema mogućnostima koga ima u svome gradu, njima vršimo dodelu tih paketića. Evo vidimo malo u ovom videozidu kako to sve izgleda. Jedna lepa priča, zabavna, ali pre svega jedna humana priča. Da se stavi osmeh na lice onima kome je to nekako najpotrebnije u ovo doba godine. I kome je najteže izvući taj osmeh. Ko sve učestvuje? Rade, rekli ste, imate spisak, da ne zaboravimo nikoga. Hajde, hoćemo da sve kažemo. Učestvuje većina klubova motoasocijacije Srbije. U ovom prilikom bi izdvojili neke od njih. Znači, to je motoklub Srem iz Sremske Mitrovice, motoklub Gonzales iz Lešnice, motoklub Bajker iz Rudovaca, motoklub La Moto iz Lazarevca, motoklub Panter iz Apatina, motoklub Resava iz Despotovca, motoklub Oplenac iz Topole, motoklub Sorabi iz Valjeva, motoklub Čokanlija iz Baroševca, motoklub TNT iz Lajkovca, motoklub Divils iz Debeljače i naši drugi motoklubovi koji će učestvovati u ovoj božićnoj akciji kao i svake godine. Evo, mašamo svima i sve pozdravljamo i nismo nikog zaboravili. I to je lepo jer je zaista priča lepa i pre svega zabavna. Duško, vi ste iz Valjeva stigli i nekako nema veze u stvari. Nema ovde konkurencije tog tipa, je li tako? Svi nastupate sa istim ciljem u stvari. Se dobro osjećate posle ovakvih dana? Kakav je plan za sutra? Šta će se dešavati i gde će se dešavati? Krenut ćemo oko 11 sati. Paketiće ćemo deliti negde oko 1 sat. Mislim da će sve biti završeno negde oko 2 sata popodne. Lep sat, je li tako? Da ga podelite sa onima kojima i osmeh, kao što smo rekli, najviše treba i društvo. Zorane, iz Petrovca na Mlavi, odatle stižete. Evo, neobičajno toplo vreme, sa pređašnjim gostom smo pričali o tome i viđamo ovih dana i motocikliste na ulicama. Međutim, želim da iskoristim ovu priliku da malo i apelujemo i na vozače. Nije baš tako dobro da se vozi, bez obzira što tako izgleda. Ima i kišice, je li tako? Ima i kišice, vreme, što kaže, i hladno je. Nije uz dobru opremu, znači možda se vozi samo uz dobru opremu. Najbitnije je da se čovjek ne razboli. Znači to je jedno od prvih stvari koje se na motoru dešava. Saša, evo kaže Zoran, dobra oprema. Imaju li motori zimske gume? Da, hvala što ste to pitali. Da, na motociklu je bitno da su gume kvalitetne, da kažemo što novije i što zdravije, da ne kažem mlađe. Ja bih samo se vratio na onu pređašno što su moje kolege već pričali. Mi smo ovde u stvari ispred 37 klubova. Svi smo jednaki u motoasocijaciji i svi se gledamo. Nema veze sada to zvanje, ko se kako zove. I ko je iz kog grada. To je totalno nebitno. Znači, trenutno brojimo 37 klubova. Motoasocijacija ide ka tome da se taj broj klubova poveća. Članovi mog kluba, motoklub Srem i Sremske Mitrovice, će već sutra na Badnji dan radnom zorom ići da poseku tradicionalno badnjak. U 16.00 ide se do kumovske kuće koja kumuje crkvi i onda ćemo mi motociklima pratiti kočiju sa tim badnjakom. U 5 sati počinje u crkvi već i to traje do večerom sa
svim tim darivanjima, to traje do duboko noć. Popo, kažu ono što se radi na Božić, takva će biti cela godina. Verujem da ćete voziti i tog 7. januara. Kakav je plan? I prije nove godine, a sad ćemo voziti i za Božić. Isto ćemo dodeliti paketiće deci. Isto kod crkve će biti deljenje ne samo kod nas u Šidu, već i sve ovi klubovi koji su nabrojani. Delit će paketiće, sokove, voće, znači svim mališanima da ih obraduju i da im daju do izdržaja šta znači taj Božić. Božić je darivanje, nije to samo poklon koji daš, već treba dušu, da kažemo ljudi, da očiste i dušu, da ogališ. I pažnja je lepa misla. Pažnja je na svom mestu uvek prva. Evo, pričamo o zaštitnoj opremi. Kada se pominju motociklisti, često i mi, i novinari, i uopšte mediji govore o vama kao najugroženijoj kategoriji vozača. Pa kako da se to promeni? Pa izuzetno lako. Kupovinom i nabavkom opreme koja je danas jako dostupna. Nekad je nije bilo, sad je poprilično i povoljna i dostupna. Znači, pre kupovine motora ili sa samom kupovinom motora, mislim da bi svi trebali da kupe kvalitetnu zaštitnu opremu, a to je kaciga, rukavice, znači, odela sa protektorima. Znači, ne morate uopšte izgledati, ne znam, kao u skafanderu. Jednostavno, postoji farmerke sa zaštitnom opremom, tako da sve to treba da ima svaki motociklista da bi bio siguran na drumu. Mi se trudimo svakodnevno u našim akcijama i aktivnostima da promovišemo bezbednost u saobraćaju i savjetujemo svim vozačima kvalitetnu zaštitnu opremu. To radimo u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja i Asocijacijom za bezbednost motociklista. Intenzivno radimo na kursevima bezbedne vožnje, predavanjima i edukacijom naših motociklista. Duško, o čemu drugi učesnici u saobraćaju da vode račun? Da gledaju retrovizor, da nas pomete na vreme, da poštuju prvenstvo prolaza. Najviše problema imamo s tim. To je najveći problem. Zorane, slažete se, pretpostavljam. I nikada nije ni rano ni kasno da se apeluje. Naravno i sa naše strane i sa vaše. Znate kako, vozači drugih vozila smatruju da motocikl nije vozilo. Tako se i ponašaju. U većini slučaja tako se ponašaju. Većina naše braće koje se, što kaže, desilo nezgode, desilo se, nisu bili krivi. I to je problem najveći. Znači, onako vidi motor, misli motor, on misli, šta, slabiji si, sklanji se. Nije tako. Motor je vozilo. Saša, ako ćemo za kraj da završimo sa nekom lepom porukom. Evo, dajem vam. Pa da, evo, ja mogu u svoje ime ispred Moto asocijacije Motokluba Srem da poželim svima sretne Božiće, novogodišnje praznike, mnogo bezbednih kilometara. Napomenuo bih samo da je svaki učesnik u saobraćaju i nije sam. Znači, da li se upravlja motociklom, automobilom, kamionom, mislim svaki... Oprez, kontrola i pažnje. Znači, nismo sami. I mi kad sedemo motocikli, i nas nekad ponese normalno taj osjećaj i... Budemo i mi da malo pokleknemo po taj utisak, da damo ga, ali nismo sami. Znači, svaki učesnik u saobraćaju treba da obrati pažnju na druge. Mnogo vam hvala. Hvala vam i na ovoj akciji u ime onih kome ćete navući osmeh na lice sutra. Pozdravite ih u ime redakcije jutarnjeg programa i srećan vam predstojeći Božić, pa se vidimo nekom narednom priliku. Hvala vam na pozivu. Hvala vam na pozivu.